ovi veseli smeju se, ovi tužni, i mi koji smo tu nekako neutralni, šta ti ja znam, nas nekolicina je. I, nisam Valjano ni sačega to. Veliki rekao šta ti ja znam, tako da nosim dokumenat koji je istekao. Ono moja godina, dve dana, neće imaći ništa da se kada. Jebe ga izolovana kuća s boja. Jebate živite. Jel uradio propis na izolaciju? 42 godine se sušao. Da otvaraš prozore svaki dan, da otvaraš prozore, da otvaraš prozore, da otvaraš prozore.